Optuženi ste da ste dozvolili Ivoni da manipuliše vama. Ne prihvatam optužbu. To što sam ja sa Ivonom imala malo bolji odnos nego sa drugima je iz razloga što sam je poznavala, a mislim da je manipulacija jako teška reč. Optuženi ste da ste teško podneli ispadanje iz Survivora. Prihvatam optužbu. Bila sam jako ljuta što su me nominovali. U stvari jako povređena i razočarana, ali sad sam skroz okej sa tim. Optuženi ste da ste razmažena Beograđanka. Ne znam kako da se postavim prema ovoj izjavi. Ako podrazmaženo se smatra to da tražim komfor i uslovima u kojima ne postoji, onda prihvatam optužbu. Optuženi ste da ste se zamerili Branku što je rekao da princezi nije mesto u realitiju. Prihvatam optužbu zato što se ova princeza bolje snašla nego princ Branko. Mislim da je Brankovo vreme za ispadanje bilo dosta ranije. Optuženi ste da vam je bio problem da vršite nuždu u prirodi. O, prihvatam optužbu, to mi je bila najgora stvar tamo. To je bio moj survivor zapravo. Najbolja stvar na svetu je bio osjećaj kada sam došla do kupatila. Optuženi ste da i dalje vučete povredu iz survivora. I dalje da imam malo problema sa leđima prilikom nekih težih fizičkih aktivnosti, ali bit ćete sve okej. Optuženi ste da ste zajedno sa ostalima omalovažavali Nađu. Tu optužbu apsolutno ne prihvatam jer smatram da sam jedna od retkih koja je zapravo tamo Nađi bila podrška. Vama nije pušten dobar deo realitija, a sa druge strane ja sam ista osoba koja, ono što je pušteno, koja je potencirala da za nju ne treba da se glasa zato što se dosta popravljala na terenu i da je jako licemerno to što šalju konstantno u duel, a uopšte nije fizički nesposobna i mnogo je bolji igrač od mine i od Branka. Optuženi ste da ste promenili mišljenje o Nađi kad ste pročitali komentare ljudi. Nisam ljuta na Nađu što je glasala za mene, ali sam bila povređena što je glasala za mene. Optuženi ste da vam se sviđa Tomislav Rubinjoni, zvani Rubi. Gde ste to čuli? Ko je to izjavio? Pa prihvatam optužbu. Dopada mi se. Nadam se će da me zove na kafu, to pričam na sva zvona. Optuženi ste da ste postali bliski sa Milicom Dabović samo zato što je dominantna u plemenu. Ne prihvatam optužbu zato što moje zbližavanje sa Milicom se desilo spontano i kao što sam komentarisala, kad se sa nekim reši problem, posle toga ne vidim potrebu za daljim sukobom. Optuženi ste jer ste pravili face kad čujete da vas je neko nominovao. Prihvatam optužbu zato što je dijapazon mojih facijalnih ekspresija jako širok. I ja sam po prirodi osoba koja ne vodi pretjerano mnogo računa kada slažete iste face. Mislim da je omiljeni gif na Twitteru moja reakcija prilikom nominacije OK. Optuženi ste da umete da budete prepotentni. Umem da imam prepotentan nastup, što je neki deo mog odbrambenog mehanizma, tako da prihvatam optužbu. Optuženi ste da vas je nervirala Mina, iako ste to dobro skrivali. Nije me nervirala Mina, samo Minini dugački govori su mi bili, zašto, jako, jako onako besmisleni, tako da prihvatam optužbu. Optuženi ste da vam je smetalo dok vam Stefan dobacuje šta da radite u igri. Ne, šta više, to mi je mnogo pomagalo, tako da ne prihvatam optužbu. Po dogovoru u plemenu koji smo imali, Stefanov zadatak je upravo taj da nas navodi na terenu kakve su prepreke, gde se šta nalazi, jer mi u tom trenutku apsolutno ne možemo da rezonujemo ništa zbog količine adrenalina koje je u našem organizmu. Optuženi ste da ste štitili Stevana, iako je bio jedan od loših takmičara. Po meni je Stevan imao neka rezonovanja i neku dobru igru međuljudskih odnosa koju sam ja cenila, sve do trenutka dok po meni nije postao član dela plemena koje je malo bulingovao Nađu. E tad sam promenila mišljenje, tako da ne prihvatam optužbu. Optuženi ste da sada smatrate da je Steva manipulativan čovek. Smatram da su Stevini postupci malo manipulativni, tako da prihvatam optužbu. Optuženi ste da gledate Ramiza kao oca. Ramiz je mene gledao kao ćerku i tako se ponašao prema meni. Optuženi ste da biste se vratili u Survivor.
Prihvatam optužbu. Znači, sad odavde kofer odmah. Od čega bih pobegla? Od ovog stvarnog sveta telefona i interneta. Optuženi ste da ne podnosite Niku iz plavog plemena. To je pogrešna optužba. Nika je jedan od mojih omiljenih likova u plavom plemenu i obećala da će da dovede Rubija u Beograd. Tako da ne prihvatam optužbu. Optuženi ste da ste zaradili dobar honorar u realitiju. Ne smijem ništa da pričam, ja sam pod ugovorom, tako da ne prihvatam optužbu. Optuženi ste da krijete detalje veze Mine i Vlade. Prihvatam optužbu zato što postoje neke stvari koje ja znam, a vi ne. Pa ne smijem da kažem. Neke stvari koje mi je Mina pričala u našim razgovorima. Tako da gledajte Survivor pa ćete saznati.